Dobar dan, dragi moji, nedelja, 19. jul, nešto manje od 40 stepeni, Ada Ciganlija. Sad ja snimam ovako ovaj početak Ade Ciganlije. Evo, vidim da je tu ovaj vozić, pa ćemo da ga snimimo. Jedan novi pločnik, staza za biciklista ofarbana u plavo. Ima sigurno tu nekih novotarija, poneka žardinjera i tako dalje. Meni je ovo prvi put ovog leta na Adi Ciganliji. Eto, tek 19. jula. Što da vidim neke zezalice. Evo ovako, ovdje ću da završim ovaj snimak. Sad ovaj deo je pod ogradom, ne znam tačno koliko godina, recimo 15, jer su se davili, odavde su skakali u vodu i obično negde već početkom juna, maturanti i tako dalje, pa bi se bar jedan udavio svakog leta. Zbog toga je stavljena ova ograda. Inače ovde, ne znam kako će se vidi na ovom betonskom delu koji zalazi u vodu, davnih godina, negde tamo 90-ih, su bile redovno emisije koje su se emitovale sa Ade Ciganlije u nekom letnjem periodu. Ništa, ovako ovim bi snimkom završio. Aj snimit ću još plažu tamo. Za one koji ne znaju, Ada Ciganlija je dugačka, ja sam zaboravio da li ima 3 km samo jezero. Može i peške da se obiđe, znači treba ti oko jedno 5-7 km, biciklom najlepše, najidealnije. Evo, ovo je početak plaže, ove koje je sa novobeogradske strane, da tako kažemo, i to bi bilo to za ovaj snimak.